Manifestacija će se održati 2. augusta za Svetog Iliju. To je naša zavetna slava, Sveti Ilija, s kojom proslavljamo i mesnu zajednicu i dobru volju svih ljudi koji se pojave na tome danu. Tako da ćemo skromno postaviti svoje kotliće za kuvanje i sa jednim duhovnim liturgijskim delom ćemo prerezati slavski kolač. Za svaku ekipu smo obezbedili pasulj, sušeno meso i ekipa će prilikom prijave dobiti određenu količinu pasulja i svaka ekipa će prirediti svojim znanjem i svojim kuvanjem najbolji pasulj koji je u tom momentu i ocenit ćemo najbolji pasulj i dodelit ćemo neke lepe nagrade.